Građani i preduzetnici koji imaju velike dugove prema državi Srbiji, prema Republici Srbiji, moći će da smanje ta dugovanja na taj način što će im biti otpisana kamata, a verujte mi, kamata je u zbiru 50% od duga. Dakle, oni koji budu platili glavni dug u roku od godinu dana, bit će im otpisane sve kamate. I mislim da je to jedan dobar potez koji će, kažem, olakšati život privrednicima. To nam je, kažem, u ovom momentu jako bitno i važno, jer zbog svetske ekonomske krize dosta teško i privrednici opstaju. Evo, mi da pomognemo da oni opstanu, a na taj način opstaju i radnici koji rade u tim kompanijama. Ukupan dug u ovom momentu po svim osnovima je dosta velike, on je oko 700 milijardi dinara. Od toga, verujte mi, više od polovine otpada na kamate. Po rečima državnog sekretara u Ministarstvu financija, ovo je veliki posao ne samo za privredu, već i za preduzetnike i građanstvo. Na taj način će im olakšati put ka daljem razvoju, a ujedno će se relaksirati i država i privrednici. Prvi krug podela regresiranog đubreta